Kako te ljudi gledaju, počeo od toga kako si se obuko, koje cipele nosiš, koji automobil voziš, da li imaš sat od, ne znam, 100 evra ili od 20.000 evra i da to negde ti kupuje neke pozicije u društvu. Od onog nekog prvog utiska je tako, gde sad ti kao moraš da, na sebe da nabaciš što više nekih materijalnih dobara da bi te neko shvatio ozbiljnije. Bez obzira šta imaš u glavi ili koje znanje imaš ili šta posjeduješ u srcu. I da su, nažalost, ovde sve više otvorena vrata ljudima koji su u sistemu i koji se bogate od sistema i koji mogu da kupe neke određene pozicije. Počeo od toga šta možeš da završiš. Šlestan si, možda zoveš ovog lekara ili da zoveš ovoga ili da platiš ovog advokata ili da nešto središ, da dobiješ neku dozvolu. Sve je podređeno korupciji i parama.